Dame I gospodo, velika mi je čast I zadovoljstvo da na ovom najvažnijem mestu u Srbiji naša dva naroda, kao I da podižemo kinesko-srpske Milorada Dodika, da pozdravimo I guvernera provincije Hebei, gospodina Žanga. Van li shang wei lin. 中国同塞尔维亚传统友谊深厚，彼此怀有特殊感情，值得我们倍加珍视，也体现了双方深化改革、实现互利共赢的发展决心。Postoji duboko tradicionalno prijateljstvo I posebno. Predsjedniče Republike Srpske. Uvaženi ministri Vlade Republike Srbije, Vaše ekscelencije, dame I gospodo, vredni radnici železare, dragi građani Srbije, ćemo I u tome uspeti. Mi smo jedno od stabilnih, jer imamo jedno od stabilnih, 让我们互相尊重，依托我们的实现我们的这一伟大目标。